Našao sam novo mesto za kupovinu kafe za poneti. Sjajna je kafe. Juče, u nedelju, sam išao na Frušku goru i tražio sam mesto gde da kupim kafu. Nisam hteo kući da popim kafu, nego sam hteo dok se penjem na Frušku goru kolima da pijem kafu, da ispijam. I jedva sam našao neko otvoreno mesto, naišli smo na novo mesto. Oduševljen sam kafom, baš mi se sviđa i mislim da u buduće, ujedno mi je i usput, da ću ovde dolaziti i uzimati kafu za poneti. Kada nemam vremena, kada negde žurim, ali svakako kafa je preukusna i sve preporuke. Preporučio bih ovo mesto, ali ne znam kako se zove. Koliko volim da dođem u ovaj kanc, obožavam da dođem u ovaj kanc, znači mali prostor, dođem, zatvorim se ovde, kafa počela da radi, jeo sam, poneo sam obrok, otvorim lepo laptop koji sam kupio i zove me neko. Ko me zove? Moj brat Aleksandar Dimitrijević. Važi brat, pa da, tri gajbe piva za nas dvojice, to je bilo sasvim okej. Da, da, može četiri, nikakav problem. Tako da to je Sigurica, ovaj radnički Real Madrid, dvojku radnički baš dobar, tako da to ti je ono Sigurica. Ja bi isto tako, ma da sve pare, kuću su, sve stavim na tom, ma da radnički Real dobija, sigurno. Ja imam CD od Bore Drljače, to ću poneti ti obavezno od Severine, to će nam svako trebati. Motivisan sam za napredak. I stavio sam od ovo levo nisam, a vamo veoma. Mislim da je to, a? Da, dobro je. Sad da li još nešto pali? Nešto bitni stvari? Pa sve je tu, realno. Da, odlično. Super. Evo nas ljudi u nastavku klipa. Sada je pola dva. Sada je pola dva, nadam se da vidite. Evo ga, pola dva. Jedan ovsenu kašu, veoma sam zadovoljan šta sam danas odradio, imamo Sloboja novog klijenta u narednih 12 nedelja. Radio sam sa Slobom update koje ćemo slati svako večer klijentima, da jednostavno uveče na kraju dana sednu i na telefonu odvoje 10, 15, 20 sekundi da odgovore i to je to, da imamo jasnu evidenciju i da pratimo njihov trud i naravno napredak. Sad ćemo pokazati kako izgleda taj upitnik. Nadam se da me čujete, evo snimam ekran sada i ovo će svaki klijent dobije, ovo smo sada odradili Sloba i ja, svako večer će dobije i onda pred spavanje jednostavno popuni, što smatram da je jako bitno i da će jednog dana imati u naviku. Znači ime i prezime, spavao sam, evo ja ću popuniti, ja sam danas spavao 6 do 7 sati, kilaža na prazan stomak, ne znam šta mi se desilo, ali 84 kile. Potom danas sam jeo, sve po planu sam jeo, ili jednostavno da napišem, jeo sam sve po planu, osim posljednjeg obroka gde sam ubacio jedno pivo. Unos tečnosti 2 do 3 litre, to mi je neka sredina, prešao sam, bio sam na Fruškoj gori, tako da prešao sam, nisam zaista puno prešao, ali recimo oko 11.000. Subjektivan osjećaj umora, bio sam veoma odmoran zato što je bila nedelja, a u subotu sam imao lagan trening i zadovoljan sam veoma ovim danom i motivisan za napredak sam veoma. To je to. Ćao ljudi, evo ga novi voiceover. Odmah da vam kažem da često mi pišete kako volite moje voiceover, kako lepo pričam, ali evo, stvarno vam se kunem, ne znam šta ću reći u ovom voiceoveru i uvek su maksimalno spontani, znam samo šta mi je cilj, koju temu želim da obradim, tako da, evo, pucam iz prve, izvinite ako budem grešio, iako sam juče sve ovo snimao i ova tema klipa bila aktuelna meni u glavi juče,
vraćam se mislimo kroz taj dan i želim da vam prenesem. Mislim da će biti veoma korisno za vas. Uglavnom, imao sam veoma produktivan dan, kao što vidjeli, super sam se osjećao, popio sam kaficu, sunce, sve je bilo savršeno i odradio sam dosta obaveze, bio sam pola dana u kancu, u studiju, kako već, i zaista sam zadovoljan. Slabo sam jeo, jedan samo obrok, prošlo je pola dana i došao je trening, leg day, čučanj, pokidao sam, baš se super osjećao i posle mi je baš pala onako motivacija i verujem da će se dosta vas pronaći u tome što je cilj ovog videa. Mislim da se dosta manje priča o tome kada se neko loše osjeća, uglavnom dobro. A pošto sam u prošlom klipu na Fruškoj gori dao sebi slobodu, malo pričam o tim nekim unutrašnjim problemima, na čemu radim i tako dalje, i izbezumio sam se pozitivnim komentarima vezano za to što me podržali i pre svega broju komentara. Tako da ću s vremena na vreme da pričam šta mi je u glavi i eto, nadam se da će vam se i dalje sviđati ovi voiceoveri. Meni se često dešava da se loše osjećam zbog drugih ljudi. Priznam da dosta utiču komentari, više govorim u prošlosti, pošto sam sad dosta ojačan na tom polju, kad su u pitanju društvene mreže i tako dalje. Međuljudski odnosi su jako bitni, najbitniji za naše zdravlje, za naš napredak, za napredak u poslu, bukvalno u svemu. Neki ljudi su slabiji, neki su jači, neki koji su emotivni kao ja su slabiji i veoma lako budu ranjivi, i ako to ne reše, može to da traje, da ih izjeda iznutra danima, nedeljama, čak i mesecima. I samo pravite sebi štetu. Recimo, kad neko ostavi meni komentar loš pre 3-4 godine, mene to izjeda nedelju dana, nešto protiv mene, što nije tačno, i onako baš se nekako čudno osjećam, i od svih pozitivnih komentara uzem taj loš, recimo ono, pre se dešavalo, a ti si na hemiji, a ti ovo, ti ono, mada to sad nije bitno. Hoću samo da vam kažem da kada neko ne ostavi komentar, nego kada nešto vama kaže ili vidite na društvenoj mreži da je možda upućeno vama, da pre svega pokušajte da razumete tu osobu i da svi ljudi prolaze kroz neke svoje probleme i uglavnom se ta negativna energija osjeti, što uopšte nije loše i ne možemo bežati od toga, to je sastavni deo života. Ono što moramo raditi, to je da u tom trenutku budemo jaki, da budemo prijatelji i da budemo dobri prema toj osobi i da je razumemo, jer u zadnje vreme mnogo puta sam uspeo da preokrenem situaciju u moju, u zagradi, u našu korist, i da pomognem toj osobi i da sve bude super i da se osjećam 10 puta bolje nego inače to se osjećam, a mogu sam 10 puta gore da se osjećam. I to je neko razumevanje koje je možda najbitnije, i iako sam društvenim mrežama viđa sve super, naravno postoje ljudi koji baš dobro pričaju o tim negativnim stvarima, ali mora da se spomenu i te stvari negativne koje sastavni deo života i moraju biti tu. Tako da više ćemo pričati o tome na mom kanalu, i sad ću se dodati dok gledate moj trening, kakav takav, ali odradio sam super trening, baš sam ono zadovoljan s obzirom kako sam se osjećao, jako sam skratio sve serije sa 4 na 3, znači nisam odustao od treninga, nego sam samo smanjio serije. Evo jedan primjer koji mi je jako zanimljiv, koji je mogao mene da učini onog starog Sašu da se osjeća loše. To je vezano za mlekoproteinski napitak. Neko je ostavio komentar gde si Sale našao za 109 dinara. I onda je neko napisao: Sale, širiš, naravno čovjek širi dezinformaciju, ovo ono. To nije tačno. I ja sam se tu osjećao malo povređenim i otišao sam u tu prodavnicu i slikao sam, to jest otišao sam da proverim da im da li je tačno, jer ja sam počeo sumnjom u sebe, i otišao sam da proverim koja je cena, slikao sam i došao sam kući i napisao sam mu odgovor u komentaru i rekao sam: evo, otišao sam da slikam i sad vas sigurno zanima da li je bilo 109 dinara ili sam pogrešio, da nije možda bilo 130, 140 pa sam dao lošu informaciju. Da, pogrešio sam, nije bilo 109, bilo je 108 dinara. I to nije toliko bitno da li sam imao pravu ili ne. Ono što je bitno, to je da nisam reagovao burno, nego sam jako prijateljski odgovorio na taj komentar. I ono što mi se svidjelo, taj momak Lukas, koji možda dosta ljudi, ili ja sam možda mogao da pomislim, a ovaj neki hejter, ono, to skroz ok momak sa kojim bi se rado otišao popijem pivo,
samo napisao jeste brate, izvini, smiley i ono, jako lepo smo tu razmenili još par poruka i uglavnom mogao sam baš doliti ulje na vatru i biti dosta gore. To je samo jedan banalan primjer u životu što se dešava oko nas. Verujem da su svi ljudi dobri, samo u tim nekim trenucima se dosta lako primeti negativna energija i onda mi se u glavi zamislimo i sve to pređe neku negativnu energiju, u stvari možda su imali dobru nameru, ali je tako izgledalo. Uglavnom, pričajte više sa ljudima i nemojte puno biti u svojim mislima kada imate probleme, to će vam dosta olakšati. Eto, nadam se da je bilo smisla ovo što sam pričao i da će biti od neke koristi. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao ljudi!